Hoćemo li početi? Ja ću biti prva. Oho, čokolada, super! Ali što je sa njom? Kako da je pojedem? Sva se istopila. Ne zavidim ti. Smislila sam nešto. Znam kako da pojedem svoju čokoladu. Treba mi led i makaze. Prvo ću probati malo. Ukusno. Ako sipam tečnu čokoladu na led, stvrnut će se i moći ću da je pojedem. O, crtati čokoladu mi je baš zabavno. Ispalo je cool. Jedva čekam da probam. Jao, divno. Šta me gledaš? Hajde, jedi svoje jelo. Smrznuta čokolada? Ozbiljno? Sva je u ledu? Tako je bolje, da vidimo. O, izgleda ukusno i miris je dobar. Jao, kao kaman je. Kako da je pojedem onda? Hajde bre, slomi se. Hajde. Okej, pokušat ću da je ližem kao sladoled. Ajoj, to će dugo trajati. Dobro što sam ja dobila rastopljenu čokoladu. Mogu napraviti bilo koju figuricu od čokolade, a zatim je pojesti. Ovaj put ja ću biti prva. Ne, ja ću. U redu, hajde ti. Smrznuta vafla? Volim vafle naravno, ali ne smrznute. Kao kamen je. A šta ti imaš? Sad ćemo vidjeti. Da, blago meni. Imam vruću mirisnu vaflu. Super. Jedva čekam da je pojedem. Jao, previše je vruća. Moja ruka, kako peče. Marie, uzmi moju vaflu. Tako je mnogo bolje, hvala. Ali kako da pojedem svoju vaflu kad je tako vruća? Znam, ovo je da se ne isprljam. Ako budem jela nožem i viljuškom, neću opeći ruke. Sad ću da probam. Baš ukusno. Šta to radiš? Glupa smrznuta vafla. Hajde, slomi se već. O, juhu. A možda ću je tako moći da pojedem? Ne, i dalje je čvrsta. Pa dobro, onda je neću uopšte jesti. Okay. Mija, pa nemoj biti tužna. Ne brini. Vidi, moje vafle će biti dovoljne za nas dve. Posluži se. Hoćemo zajedno pogledati? Hajde. Wow, topla čokolada sa marshmallowom. Obožavam je. Ali kod jedne od nas je hladna. Smislila sam, ja ću piti sa slamčicom. Ali zašto ne mogu da je stavim unutra? To, dakle, kod mene je vruće piće. Super. To nije fair. Moja čokolada je tako tvrda da je ne mogu ni popiti. Pa dobro, lizat ću je. To je ukusno. Liči na sladoled. A meni se posrećilo, dobila sam mekane i slatke marshmallove. A čokolade? Joj, baš vruća. Zašto se smeješ? Šta da radim? Piću čokoladu u rukavicama, onda moje ruke ništa neće osjetiti. Odlično. O da, to je baš ukusno. A ti liži svoj led. Što si ti prva? Hajde zajedno, 3, 2, 1. Nudle, super. Cool. Čekaj, da li su moje nudle smrznute? Ne mogu čak ništa piće da izvadim. O, izvadila sam, ali ipak nije postalo bolje. Nemaš sreće, a ja ću sada lepo ručati. Rukujem štapićima kao pravi ninja. Probat ću. O da. Jo, o ne, goru mi usta. Pazi, ne mogu više da izdržim. Znam kako da rastopim svoje rezance. Pomozi mi, Mija. Da, sad ću i ja moći da probam svoje nudle. Postalo mi je lakše. Ove nudle su jako ljute. Hvala na pomoći. Sad ću konačno jesti. O, da, baš ukusno. Ups, potpuno sam zaboravila na manire. Izvini. Hej, bitka prstima će odlučiti ko će biti prvi. Nećeš me pobediti. To ćemo još vidjeti. Da, pobedila sam. Šta imam? Rastopljena lizalica? Šta? Kako da je jedem? Pa, dobro. A šta je kod tebe?
Oho, kod mene obična lizalica. Jedva čekam da je probam. Jo, lizalica mi se zalepila za jezik. Kako boli. Ali znam kako da zavitlavam Miju. Gde je moj rekvizit? Odlično. Jo, Mija, pomozi mi. Lizalica je tako hladan da mi se zalepila za jezik. Ajde, sad ću ti pomoći. Jo. Da, uspela sam. Što? Izgleda da sam preterala. Glupa šala. Bolje da se pobrinem za svoju lizalicu. O, smislila sam. Mogu naduvati balon od karamele. Super. Odlično mi ide. Ovaj balon je tako ukusan. A mogu li ja da probam? Naravno da ne. Ko će biti prvi? Papir, kamen, makaze. Makaze, pobedila sam. Hej, gde ćeš? Ja sam prva. Pitam se šta je tamo. Nagece, super. Jedva čekam da ih probam. Jo, kako su vruće. Tako je bolje. Baš ukusno. Oduševljena sam. A vreme da se pobrineš za svoj jelo, Mija. Okej. Smrznute nagece? Kako ću ih jesti? Ne mogu čak ni da otvorim pakovanje. Daj da ti pomognem. A vidi. Ovako. Izvoli. Hvala, nisi trebala. Bolje da nisi otvarala to. Jau, kao kamencu. Ne mogu da zagrizem. Imam ideju. Moram ih nekako zagrijati. Imam teglu za kosu. Pitam se koliko treba čekati. Jao, šta se to osjeća? Gotovo. Uspelo je. Moje jelo je spremno. Ukusno. A reci da sam genije. Jedva čekam da vidim šta je tamo. O, vidi, ko je to? Haha, ja ću prvo otvoriti. Pizza? To nije fair. Izvini, nisam mogla da odolim. Mnogo volim picu. Kako lepo izgleda. Prelepo. Hajde, sad je tvoret. Okej, nisam sigurna da je kod mene nešto ukusno. Pizza, ali smrznute, da, znala sam. Dobro, probat ću je. Juj, moji zubi. Šta da radim sa njom? Kako jesti? Imam dobru ideju. Daj da ti pomogne malo. Tako je. Ugrizi i žvači. Uspelo je. Hvala. Ups, izgleda da sam preterala. O ne, moj zub. Glupa pizza. Znam šta ti može podići raspoloženje. Uzmi pače. Samo ovaj put budi pažljiva. Oho, koliko različitih sladoleda, pogledajte. Čini se da već pretpostavljam šta hoće naša mala Mija. Ona će sigurno tražiti sladoled. Da, ja sam rekla. Odlično. Onda krenite da spremate. Srećno. Okej, moram da uzmem kuglu zelenog sladoleda. Stavit ću ga u kornet. Odlično. A sada vadim moju omiljenu igračku, krokodila. Potrebna mi je samo tvoja glava. Eto, stavit ću je na sladoled. Tako je. A vadim štapiće Poki. Od njih ću napraviti propeler. Eto ga. Posle ću uzeti Fix. Eto ga. I stavit ću ga ovako sa strana. Zatim mi treba Milky Way. On ide nazad. Super. A na Twix ću dodati par žele bombona. To je to. Ispao je sladoled. Bombardirao krokodila. Sad je moj red da vam pokažem kako se sprema pravi sladoled. Što da izaberem? Ove čokoladne kapljice su mi potrebne. Da. Sad ću ih rastopiti. Treba će mi vatra. Nekoliko minuta i to je to. Dalje uzimam kornet. Umočit ću ga u čokoladu. Posle umačem u plave konfete. Odlično. Izgleda predivno. Uzimam sladoled sa ukusom borovnice.
Eto. Stavit ću ga u aparat za pastu i uključujem. Tako je. Ruke gore. Uplašili ste se. Dobro, ja se samo šalim. Želim da napravim lep sladoled u kornetu. Eto, ovo je pasta od sladoleda. Divno. Sada uzimam marshmallow. Napravit ću mom sladoledu oči. Divno. Posle vadim beli Toblerone. Eto ga. Umačem u plavu glazuru i jedan trougaon. I ukrašavam njime moj sladoled. Da li vas ovo već podsjeća na tralalilo tralala, jeli? Uzimam želajkulu. Sečem. I dodajem mom sladoledu. Odlično. Ja sam uspeo. Bako, šta si ti smislila za unuku? Ja imam odličnu ideju. Istopit ću belu čokoladu. Tako je, mešam je. A sad ću uzeti kolač. A tačnije, papirni kalup od njega. Stavit ću unutra belu čokoladu. Eto. Kada se ona stegne, izvadit ću je. Super! Dodat ću detalj u obliku ručice. Ispale čokoladna šoljica. Preslatko. Sad ću uzeti sladoled od karamele, čokolade i vanile. Da, svakog po kugli. I stavit ću u poslastičarsku kesu svaku kuglu. Eto. Posle ću istisnuti na foliju sve po redu. Eto. Uvijam sve to. Zatim istiskam sladoled u čokoladnu šolju. Lepota. Sad ću uzeti postolje. Stavit ću odozgo šolju sa sladoledom i lepo lice. To je balerina cappuccino. Mija, probaj. Wow, kako lepo i primamljivo. Hoću da probam prvo balerinu cappuccino. Ja sam njen fan. Ovo je veoma ukusan sladoled. A šta još ima? Krokodilo bombardiro. Cool. Da probam. Ups, sve je palo. Ne želim ovo da jedem. Ovo je tralalero tralala. Sladoled izgleda tako neobično. I ukus je super. Ali ja svejedno dajem pobedu. Čekajte da razmislim. Da, Baki. Hvala, Mila. Sećam se da ti obožavaš balerinu cappuccino. Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Hajde, što spremite da jedem? Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost. Sačekat ću. Sami su izleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom Boneku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. Da, nije loše. Moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti. Da, stavit ću na tost topljeni sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom. Na tostu ću nacrtati glazurom Trulimero Trulicino. Lepoto, odlično mi ide. Zatim ću sve obojiti glazurom. Ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove.
Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir, pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sendvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta je ovdje? O, ovaj sendvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sendvič. Sad ću ga probati. Wow, ovdje je sve što tako volim. Obožavam slatke sendviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke i staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neke posluži. Tun, sahu. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrtati na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspelo. Okej, ići ću lakšim putem. Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno. Stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je. A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, kamelo, bufo, fartelo. Odlično, mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta je ovdje? Tun, sahur. On mi je doneo malu picu. Sad ću probati. Ukusno. A šta još ima? Ova pizza u poređenju sa ostalima izgleda baš dosadno. Znate šta? Odlučila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji. Jao, moramo se brzo sakriti. Ja ću se sakriti tu, jel može? Šta? Ali vidiš se. Oj. Mike je tako smešan. Smislila sam. Sakrit ću se ispod tepiha. Da. Hej, ti, Jane. Dobro.
Moram i ja smisliti gdje da se sakrijem. Jau! Izvini, molim te, nisam te video. Gledajte koliko perika ima baka. Pozajmit ću jednu i pretvorit ću se bakom. Okay. Halo, deda. Ćao. Šta pričaš? To je baš smešno. Jao, Mike! Mike, prestani da se glupiraš, moraš se sakriti. Izvini, izvlaču te kasnije. Oho, kako lepa perika. Kladimo se da ću više ličiti na baku nego Mike. Odlično. Da, tako je. Baš ličim na baku. A sad ću se pretvoriti ogledalom i baka će misliti da je to njen odraz. Odlična ideja. Ja ću se sakriti iza fotelje. Jao! Treba naći drugo mesto. Kako velike biljke. Pitam se da li će me baka primetiti ako se sakrijem tu. Iza ovog lišća se sigurno neće vidjeti. Nikol je stala umjesto ogledala. Sad ću ja golicati. Hej, pusti me, Mike. Dobro. Onda ću se ja sakriti iza zavese. Da, odgovara mi po boji. Gde ste pobegli? Da vidimo. Možda tu. Ispod kreveta nema nikog. Šta je to bilo? Čudno. Možda mi se učinilo. S ovog drveta pada lišće. Treba ga hitno zaliti. Da, tako je. Jao, fuj. Imam te nevaljalice. Našla sam te. Više nećeš plašiti baku. Sedi ovdje, a ja idem da nađemo stale. Ova zavesa se čudno pomera. Još i patike vire. Našla sam te, druže. Tu nema nikog. Jel da? Hey. Tišina. U pomoć. Hajde, brzo sedi na fotelju za nevaljalce. Eto, i mene su uhvatili. Kako sam se prolepšala i pomladila. Divno. A ko to voli da pleše? Ja volim da plešem. Ups. Jao, bilo je zamalo. Ajoj. Baka je na usteru. A mi smo spašeni. Hajmo da se sakrijemo u drugoj sobi. Brže. Idemo. Jao. Moja glava. Kako me boli. Stanite, svakako ću vas naći. Jao, gde da se sakrijem? Znam, tu je pun ormar odeće. Pretvorit ću se vešalicom. Da, tako je. Ne, to je loša ideja. Možda stati iza kuće za lutke? Šta mislite? Ma ne, tako se isto vidi. Okay. Kako velika vreća za sedenje. Zakriću se u njoj i niko me nikad neće naći. Gde ja da se sakrijem? Staću ovdje. Da, tako je. Jao, tako će me baka brzo naći. Možda se sakriti ispod čebeta? Jao, i tu se vidi. A šta da se sakrijem? U medi. Da, to je bolja ideja. Ćao svima. Sad se ne vidim. Baka je već blizu. Mogu da legnem ispod kreveta. Da, tako je.
Hajde, izlazite odmah. Naći ću vas. Dobro, ko se to krije u ormaru? Vidim nekoga. Što? Odlučili ste da prevarite baku? Neću vam to oprostiti. Sad ću svakog naći. Jao, baka je blizu. Šta je to bilo? Čula sam nekoga. Moja ruka. Ajoj, Bože. Vreća se pomera. Šta je to? Izgleda da sam poludela. Pa to smo mi, bako. Čega se plašiš? Ja sam ispod kreveta. Ja sam u vreći. Znači tako. Nećete se sakriti od mene. Stanite. Svakako ću vas naći i kazniti. Šta je tu? Wow, koliko slatkiša ima ovdje. Ali ne smemo da ih jedemo. Bolje da se sakrijemo njima. Dakle, napravit ću rupu u stolu i sakriću glavu u bombone. Devojke, gledajte. A sad me zatvorite. Hajde brže. Shvatila sam dobro. Da, tako bolje. Dobro je spalo. Šta je, Mike? Baka već dolazi, sakri se. Jo, tačno. Treba nešto smisliti. Gde da se sakrijem? Možda u frižider? Zauzeto je, zatvori vrata. Dobro. Okay. Ćao. Ej, traži sebi drugo mesto. Ovo je zauzeto. Dobro. Možda se sakriti u režnu? Ne, neću stati u nju. A ovdje? Nice. Tu je prazno. Dakle, sakriću se ovdje. Odlično. Gde ste se sakrili ovog puta? Baka sve čuje. Šta je to? Izgleda da je večera spremna. Uhvatila sam te, druže. Hajde, izlazi. Jao, kako vruće. Oznojila sam se dok sam trčala za vama. Treba napraviti gutlje, hladne kole. Da, hvala ti, draga. Šta? Nisam razumela. Jel mi se učinilo ili ima nekog u frižideru? Ups, ćao, bako. Izlazite, mlada damo, dok se niste pretvorili u ledenicu. Okay. Tako se možeš prehladiti. Šta je to? Da vidimo. Staza od bombona me vodi kod posljednjeg nevaljalca. Sklonite se sa puta. Jao, nema me. Ustaj. Kako vas ni sramota da zavitlavate baku? Bako, gledaj tamo. Šta? Jao? Opet ove šalivdžije? Gotovo, sad ću vas naučiti pameti. Jao, fuj, kako smrdi smeće. Jao, ko je okačio ovu lampicu ovdje? U pomoć. Jadan, trenutak. Treba ga otkačiti od lampice. Mike, jesi se udario? Da li nas čuješ? Halo? Mike? Da, ja sam u redu. Dobro je. Hajde, sakri se brže. Ja sam iste boje kao i kanta za smeće. Znači da me baka neće primetiti. U pomoć! Ne mogu izaći. Ko je isključio svetlo? Kako ti je došlo u glavu da se sakriješ u smeće? To je loše mesto. Da, i smrdljivo. Hvala što si me izvadio, Mike. Kutija. Prvi sam je video. Ne, ja sam. Pusti me. Ti si izgubila. Šta to radiš? Eto ti. Moja noga. Ideja. Sakriću se u cev i stać ovdje. Onda me niko neće naći.
Tako, ja sam genije, jel da? Šta? Drugari, gde ste? Halo? Tišina, baka će nas čuti. Dobro, čutim. Dakle, šta je ovdje? Kakav smrad. To je neki užas. Ali nemam vremena, već čujem bakine korake. Moram se što brže sakriti. Okej. Da, staću ovdje. Tako je. Valjda se ne vidim. Odlično. Bolje izađite sami. Ajoj! Okliznula sam se. Ko je razbacao svo smeće ovdje? Ajoj! Kakav užas! Halo? Hitno mi treba vaša pomoć. Zdravo. Ćao, momci. Da. Iznesite ovo smeće, molim vas. Važi, nema problema. Jao, šta se dešava? Nisam razumeo zašto je tako teško. Ups. Evo te. Mladiću, to ćemo ostaviti ovdje. Nemoj više bežati od bake. Za malo te nisu odvezli. Šta radiš? Boli me. Našla sam i drugog nevaljalca. Nikad više nemojte plašiti baku. Ma oni nisu normalni. Hajde, diži to. Stanite. Ćao, bako. Ajde, devojčice, izlazi. Mogli su da vas odvezu na smeće. Razmišljajte sljedeći put kad se budete sakrivali. Bako, izvini nas. Krivi smo. Mnogo te volimo. Nećemo više tako. Ups, izvinjavamo se, odlazimo. Želim tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonama. Lako. Bitno je ne štedeti bombone. Treba ukrasiti svu površinu torte. A onda će biti mnogo lepa i slatka. A da bombone ne padnu, uradit ću još nešto. Moram napraviti testo za to. Treba mi brašno, mlijeko i jaje. A sad to sve dobro mešam. Skoro sam završila. Sad testo treba razvaljati i seći na dugačke kriške. Tako je, odlično mi ide. Ovim trakama ću pokriti bombone. Sad torta može da ide u rernu. Svaka mi čast. Sad se mogu odmoriti. Ne valja spavati tokom kuvanja. To je neodgovorno. Jel vam se sviđa moja tortica? Pogledajte kako je lepa i ravna. Ali to nije sve. Želim da sva torta bude šarena. Da bih to uradio, treba će mi fen za kosu, uz pomoć kojeg ću rastopiti boju sa bombona. Savršeno. Ostalo je samo dodati bombone. Tako je. Jao, izgleda da je torta spremna. A vreme je da je izvadimo iz rerne. Sigurna sam da će se Betty dopasti ova lepota. Dala sam sve od sebe. Nije loše, ali moja torta je svakako bolja. Mislim da je to pravo remek delo. O da, čekajte, moram i ja da spremam. Moram hitno ukrasiti tortu slatkišima. Za to ću koristiti specijalni uređaj. Ali, kako upravljati ovim? Treba mi bombone na torti, a ne po celoj sobi.
Betty, a vrijeme je da izabereš ko će biti pobednik. Prijetno! Wow, sve torte su veoma lepe, osim one što je Emma napravila. Ali možda je barem ukusna? Pa nije obična torta. Da vidimo kakva je ova torta. To je mnogo bolje. Bako, tvoja torta je veoma ukusna. Ostalo je da probam torticu kuvara Zaka. Izgleda mnogo dobro. O, da, a ukus je još bolji. Poješću svaku bombonu. To je nerealno ukusno. Zak, pobedio si. To, znao sam da će tako biti. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba isteći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću isteći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. A bitno je sve raditi pažljivo. Cool, Bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila. Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati, a bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima. Onda će da ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bombone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme. Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje. Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. A jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči. Ispalo je baš slatko. Betty, vreme da izabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Ni ukusniji nešto. Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da, upravo sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. Ovaj put spremite mi tortu sa mojom lutkom. Sa lutkom? To će biti teško. Samo ne za mene. Zar me niste prepoznali? To nije lutka, to sam ja. A, unuko, tako je. Ja ću koristiti voće za svoju tortu.
treba mi puno voća. U suprotnom, tortica neće biti tako slatka kao moja unuka. Pogledajte, odlično mi ide. Ostalo je napraviti frizuru i to je to. Ideja je cool, ali to uopšte ne liči na Betty. I ja isto mnogo volim voće i bobice. Nemam vremena za časkanje, moram početi da radim. Zato će mi trebati ruke. Napravila sam oči, a ovo ću pojesti. Baš ukusno. Evo ih, žele oči. Od ovog ću napraviti usta. Mislim da izgleda baš slatko. Ostalo je dodati žele kosu i to je to. To liči na neko čudovište. Pre nego što počnem da radim sa tortom, moram promeniti njen oblik i učiniti je okruglom. To sam brzo uradio. Sad mi treba lutka koju ću staviti u ovu tortu. Pogledajte. Torta će biti kao velika lepa haljina. Skoro sam završio. Treba što više šlaga i kreme. Tako je. Ali lutka je plastična, nije jestiva. Gledajte svoje posla. Znam šta radim. Ostalo još malo. Preostalo je samo sipati sirup. O da, to mi je omiljeni trenutak u kuvanju. Jeste spremni? Sad će biti veoma lepo. To je to, sve je spremno. Idemo. Betty će biti oduševljena. A Betty, prijatno. Sviđa mi se svaka torta. Ali probat ću prvo ono što je baka spremila. Ukusno. Ema, šta si ti spremila? Zašto ova torta ima tako strašno lice? Ne, to sigurno ne liči na mene. Nadam se da je ova torta barem ukusna. Obična je, jela sam i bolje. Ostaje da probam posljednju tortu. Ona izgleda najbolje. Baš mi se sviđa ova lutka, liči na mene. Sad ćemo saznati da li je ova torta ukusna. To je nerealno. Zak, čestitam na pobedi. Da, ja sam najbolji. Wow, Nicole, pogledaj ovo ogromno pakovanje Doritos. Hajde što pre da saznamo šta je ispod poklopca. Wow, ovdje je sos za čips. Blago meni. Već zamišljam kako će biti ukusno kad umočim nachos pravo u taj sos. Jedva čekam da probam. Jel ukusno? Hoćeš mi dati da probam? Zašto bih? Sam ću pojesti sve to. O da, to je prelepo. Od tebe čeka tvoja hrana. Hajde, skide poklopac. Ja, to je nešto veoma čudno. Nekakav štapić. Wow, pogledaj svetli. Interesantno, šta li je unutra? Joj, kako kiselo. Mike, probaj. O, stvarno je kiselo. Sada treba probati to zajedno sa čipsom. Tako je, mislim da je dovoljno. O ne, to je užasno. Ma daj, sipa još. Ej, zašto si to uradio? Hoćeš da gledaš kako se mučim? Ma daj, to je izazov. Moraš sve pojesti. Hajde. Kiselo. Hajde, možeš ti to. Mamice, umreću. Obožavam Doritos. Ovaj put imamo cornflakes Oreo. Da vidimo šta je ispod poklopaca. O, sreća. Ja imam slatko mleko sa ukusom M&M's. Preliću ga preko Oreo žitarica
i uživati u ovom božanstvenom ukusu. Tako je, vrijeme je da probam. Jao, to je neverovatno. Nikol, pogledaj šta je ispod tvog poklopca. Šta? Ovo je tabasco sos? A da li ozbiljno moram da ga pojedem? Osjećam da čak i veoma ukusna hrana neće spasiti moje usta od požara. Ali nada umire posljednja. Mislim da je tog dovoljno. Vrijeme je da probam. Jao, plašim se i da gledam to. Ne mogu da verujem da radim to. Kakav užas! Ovo je jako ljuto! Neću ovo jesti. Kako? Prema pravilima ne smiješ da odbiješ hranu. Nikako. Ko je izmislio takva pravila? Dobro, uradit ću to što brže. O ne, nije mi dobro. Kako vruće. Mike, treba mi tvoja pomoć. Daj mi nešto da popijem. Sad ću, evo, izvoli. Htjela sam da popijem, zašto si me polio? Mike. Izvini, nisam razumeo. Wow, nuggetsi, baš sam gladna. Mogu li ja da počnem? O, da, ovo je moj omiljeni sos. Baš sam srećna. O, da, ovo je najbolja kombinacija. Blago meni. Spremna sam da jedem to non stop. Dobro, a šta je kod mene? Okay. O, i kod mene je nešto ukusno. Samo što ranije nisam nikada mešao nagjece sa javorovim sirupom. Ali osjećam da bi to mogla biti veoma dobra kombinacija. A vidi, Nikol, sad ću to brzo promešati. Ovako. Dakle, vrijeme da probam. Znaš, to je zaista dobro. Da, sviđa mi se. Oduševljen sam. Divno. Jel da? A hoćeš dati meni da probam? Molim te. Nema šanse. Toliko je ukusno da sigurno neću deliti. Imaš svoju hranu. Jo, cicija. Da, ponovo dobra hrana. Ovaj put hot dogovi. Ej, Nikol, šta radiš? Pre nego što ih pojedeš, moraš da skineš poklopac. Šta? Pasta za zube? I šta sada? Moram da namažam pastom hot dog i da ga pojedem? Kakav užas! Mike, zašto se smiješ? Dosta više? Zar ti me nije žao? Ja sam ipak tvoja drugarica. Jao, užas! To je nemoguće jesti. Ali moraš. Zašto? Jao, ova pasta je grozna. Jao, jadna ti. Gotovo, uradila sam to. Odlično, dakle sad ja. O, da, ja sam dobio čak 2 sosa. Obožavam ih, kečap i sen. Ovi sosovi su stvoreni za hot dog. O, da. Mike, hoću ja? Naravno da ne. Tebi ostaje samo da gledaš mene i raduješ se za svog drugara. O, da, ja sam oduševljen. O, smislila sam nešto. Eto ti, Mike. Hej, sklonite od mene. Wow, tostovi, to volim. A ješću ih sa? O, kikiriki puter. Super, mislim da savršeno ide uz tostove. Otvaram teglu i mažem što više paste. O da, izgleda prelepo. Jedva čekam da probam. Wow, to je ekstra. Oduševljena sam. Moj, šta čekaš? Hajde, podigni poklopac. Šta ne smem da gledam? Oho, jadan ti. Morat ćeš da pojedeš pakovanje gadnih sardina. Fuj, još su i u ulju. Ajoj, miriše odvratno. O, a da mi ne bude muka, zatvorit ću sebi nos. Odlično. A sada mogu staviti te gadne ribice na hleb. Jao, samo da ne povratim.
Fuj, muka mi je. Jao, to se stvarno desilo, jadan. Ovaj put možemo da se zasladimo čokoladnim kolačima. Interesantno, čime ćemo da ih ukrasimo? Hajde da vidimo. Oho, čokolade nikad nije dosta. I ja sam dobila čokoladni krem. Treba ga lepo istisnuti na vrh kolača. A bit će ne samo lepo, nego i veoma ukusno. Da, bila sam u pravu. Kremom kolač se ne može pokvariti. Majka, šta je kod tebe? A ja imam mačju hranu. Neću je jesti, to je gadno. Ma šta kažeš? Moraš, takva su pravila. Sam si to rekao. Hajde, jedi. Dobro, samo nemoj da vičeš na mene. Ja, nemam pojma kako ću ovo izdržati. Verovatno neću. Jao, zamislit ću da je to nešto lepo. Uj, ne, dosta mi je. Ovo sigurno neću jesti. Da li bi mogla da mi daš jedan ukusan kolač? O da, tako je bolje. Ovaj put sam prvi ja. Odlično. Samo se plašim da špagete i marshmallow nisu baš najbolja kombinacija. Sad ćeš saznati to. Hajde, probaj. Ja volim marshmallow i rado bih pojeo svu ovu teglu. Ali ne želim da sipam marshmallow u špagete. Ali izgleda da me niko ne pita. To izgleda baš smiješno. Dobro, sad ću probati. Možda to nije tako gadno kao što izgleda. Jao, ovo je nemoguće jesti. Odvratno. Nikol, bolje pogledaj šta ti imaš. Dobro. Wow, ja imam paradajz sos. On definitivno odlično ide u špagete. A znam da mi zavidiš, Mike. Ovo izgleda kao jelo iz restorana. Skloni ruke. Ovo je moja porcija. Wow, oduševljena sam. Najbolji ručak. Meni preostaje samo da izvlačim marshmallow iz ovih špageta. O, kako slatko. Cijela gomila palačinki. Palačinke se mogu jesti uz bilo šta. Ali ja ću ih jesti sa šlagom. Super. Sad ću nešto da nacrtam. Pogledajte, ovo je smajlić. Baš cool. Dakle, vreme je da ga pojedem. O, da. Jedna palačinka, ali verovatno je baš ukusna. Dobro, hajde da vidimo šta ja imam. O ne, to je majonez. On baš ne ide u slatke palačinke. Zato ću iscediti vrlo malo. Da, tako je. Ne može, iscedi sve, hajde. Kakav si ti, prijatelj? Sada moram da se mučim. Eto, jesi srećan? Ponosan sam na tebe. Svaka čast. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! Spolja je stiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sve suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas?
Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel. Njega treba preliti u činiju. Tako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super. Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo juice ball kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, toličina žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada, obožavam. Ali ko će pobediti? Niko, a vi niste ispunili moju želju? Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti je prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je. Ostalo je malo sačekati.
O, već je gotovo. A može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Ha. Da, ali to ni to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Je. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno! Ja obožavam šećernu vunu! O, pala mi je na pamet ideja! Napravit ću kajganu od šećerne vune! Eto, tako! Uspela sam! Vivian, probaj! O, da, naravno. A hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na obla. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila.